Koliko puta ste došli umorni sa posla, fiksni telefon vam uporno zvoni i kada ste se ponadali da je neko od vaših prijatelja, čuli biste glas prodavca vama nepoznatih proizvoda. Jel vas zovu iz nekih raznih agencija kući da nude proizvode razne i to? Da. Jel vam to smeta? Da, iskreno, zato što su uvek naporni. Kad nama treba, mi pozovemo šta nam treba da naručimo i da kupimo ako imamo novca. Pa da vam kažem, pa smeta, da, to je samo da vam kažem, šta, oni hoću da prodaju, to je pitanje, znate, pitanje koje je kvaliteta, da li je ta cena i te stvari. Tako da mi to ovako masirate. Pa iskreno ne primam te pozive. Trenutno nemam fiksni telefon, tako da, ali znam da, recimo, moju mamu zovu. Uglavnom penzionere za one neke promocije i tako. Znači, penzioneri su ti koji uvek imaju neke... Ja mislim da su ciljna grupa mnogima, da. Zato što im to daju na rate i onda je to njima primamljivo. Ali to mami smeta? Pa moja mama lako izlazi na kraj s njima, ali baka ne. Njoj je nekako teško da ih odbije i onda odlazi na te ručkove koje on organizuje i te promocije i tako. Sa druge strane, pozivi prodavaca telefonskim putem mnogim sugrađanima i ne smetaju. Pa mene smetaju. Aha. Volite da vas zovu tako? Pa ako zovu, oni ništa loše ne kažu. Ponude ono što... Kako da kažu? Što imaju. Što imaju i... Može, ne može, nikom ništa. Ne smetaju, onako kad nemaš sa kim da razgovaraš, primer, kao što ima po Obrenovcu, onda oni vole tako da razgovaraju. Mislim, mi poslovni ljudi uglavnom spustimo slušalicu, hvala, lepo, ljubazno, kulturno, fino i to je to. Građani koje nasrtljivi i često naporni trgovci pozivaju telefonom nudeći im raznorazne proizvode i usluge, moći će da spreče ove promocije prijavom tih prodavaca u registar Ne zovi. Dobra stvar da malo ostaje građane na miru. Malo ćete moći da dremkate. Dakle, pa ne samo da dremkam, nego, znate šta, to je providno, to, znate, to ajde upali jedan put, dva puta, ali to se posle čuje i ne može sad. Smeta mi. Zašto? Pa uznemiravaju, zovuju doba kada dete spava i tako. Jeste čuli sad po ovom novom zakonu, bit će mogućnost da se zaštiti? Da, iskoristit ću to pravo. Kako? Pa prijavit ću se da me više ne uznemiravaju. I kazne su visoke za oni koji to čine? Nisam to znala. Jako visoke. Dobro, eto, sad znamo. Registar Ne zovi je jedna od važnijih novina za koju se očekuje da će doneti veliku korist potrošačima. Vodiće je regulatorno telo za elektronske komunikacije, a nalaziće se na njihovom sajtu uz obaveznu zaštitu ličnih podataka potrošača. Za one trgovce koji se ne pridržavaju pravila predviđene su prekršajne kazne od 50.000 dinara, odnosno odgovorno lice u preduzeću bit će kažnjeno sa 8.000, dok će se kazna za preduzetnike kretati od 30.000 dinara pa naviše.